Dobrodošli svi slušaoci, gledaoci, Bigzovi čitaoci pre svega u ime izdavačke kuće Bigz. Danas je sa nama jedan specijalan gost kog možda ne moram ni da predstavljam, ali ajde reći ćemo neku uvodnu reč. To je dakle autor udžbenika iz biologije za osnovnu školu koje imamo ovde ispred nas. Dugogodišnji saradnik Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja i Zavoda za unapređenje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja, član radnih grupa za obrazovne standarde i nastavne programe, glavni koder PISA tima za nauke, što je izuzetno važno i za današnji razgovor. Dobitnik Dositejeve nagrade kao viši pedagoški savjetnik, spoljni saradnik Ministarstva prosvete i još mnogo toga, Dejan Bošković. Dobrodošli, to je dobrodošao. Hvala, bolje te našao i hvala na ovoj lepoj najavi. Dejane, mi smo danas ovde jednim prelepim povodom. To je jedna nova knjiga čiji si autor, jedna u nizu, možemo tako da kažemo. Knjiga se dakle zove Azbuka biologije. Možeš li da nam kažeš o čemu se radi? Kakav je to novi projekat? To je projekat koji je imao za cilj da na jedan sasvim drugačiji način približi biologiju učenicima. Mi znamo da u radu sa decom postoji bezbroj metoda i evo, nadam se da sam i ovom knjigom dokazao da je to zaista tako. Znači, ovo je nova metoda u radu sa decom. To je sjajno i o tome ćemo mnogo čuti tokom današnjeg razgovora. U pitanju je knjiga Azbuka biologije. Azbuka. To nam odmah nagoveštava nekakav leksikon, rečnik. Za koga si konkretno pisao ovu knjigu? Pisao sam zapravo za sve učenike. Naravno, pretpostavljam da će se najviše za tu knjigu interesovati oni koji inače vole biologiju i idu na takmičenje iz biologije. Uzet će biologiju kao predmet koji će polagati na onom famoznom trećem završnom testu. Kojih ima mnogo kod tebe, to moram da kažem. Nadam se Da. I da je to ipak i, da kažemo, i neka moja zasluga, ali ima i kod kolega. Biologija je jako popularna, tako da verujem da će biti mnogo zainteresovanih, ali naravno i za sve ostale đake, posebno zato što su tu sadržani neki osnovni pojmovi koji itekako su bitni i za buduće učenje u srednjoj školi, kada je biologija malo i zahtevnija ipak. Tako da im ovo može biti jedna dobra osnova koju uvek mogu da imaju uz sebe. I tu smo pomenuli jednu važnu reč, čini mi se, to je nešto novo u našem obrazovnom sistemu i na sceni. Da li je to baš bio povod za pisanje ove knjige? Uvesti nešto novo? Upravo to. Ja znam da učenici imaju mnogo problema da nauče stručnu terminologiju iz biologije i to jeste problem, jer biologija kao nauka ima zaista mnogo stručne terminologije. Naravno, drugo je pitanje da li je sve to potrebno, ali se svakako uči. Moja ideja je bila da im to učenje na najbolji mogući način, najzabavniji mogući način, najlakši mogući način zapravo omogućim, da im približim to, da prosto pokažem da i učenje suvoparnih termina uopšte ne mora biti ni suvoparno, ni monotono, ni dosadno, nego da može biti zabavno. Nekako verujem da će onda i nastavnicima podučavanja biti zabavno i verujem da će ova knjiga zainteresovati i moje kolege nastavnike biologije. Unutar knjige se nalazi bukvalno leksikon, objašnjeni određeni pojmovi iz biologije. Postoje 3 segmenta o kojima ćemo govoriti. Prvi segment je dakle tekst koji se odnosi na jednu od vrsta koje si odabrao. To ćeš nam objasniti kako. Sledeći segment su slova popisana. Viš kako znam? Čitala sam. Da. I poslednji segment su testovi u vezi sa svakim slovom, odnosno sa, da kažemo, pređenim gradivom. Na koji način si, da kažem, formirao te zadatke? Prva stvar, biologija je prosto jedna nauka koja je umrežena. I mi sada to shvatamo i sa novim programima kada
se zaista sve uči na jedan sasvim drugačiji način u odnosu na tradicionalnu biologiju. Sećaš se i ti si to učila, 5. razred botanika, 6. zoologija, 7. čovek, odnosno antropologija i na kraju ekologija. Međutim, naravno, ne mora tako. Evo, sada je to novi program pokazao. Svake godine može da se uči pomalo ili popuno od svega. Da. I sve je to jedna umrežena priča i sve je povezano sa svim. Ekologija sa zdravljem, zdravlje sa genetikom, genetika sa evolucijom i tako dalje. Zašto onda prosto sve ne bi bilo povezano i kroz ova slova? Naravno. Tako da svako slovo, iako je sačinjeno iz ova 3 dela, i o tome ćemo nešto reći kasnije, predstavlja celinu za sebe. Dakle, imamo sam pojam, zatim pojmovnik i nakon toga test. Tako je. Dakle, sam pojam je u stvari vrsta kojom počinje čitavo poglavlje naslovljeno slovom A, B, V, G i tako dalje. Evo je konkretno ambrozija i to je u stvari naučno-popularan tekst o ovoj biljci. Potom slede svi pojmovi koji se pominju u osnovnoj školi, koji se uče, možda kažem ne bi trebalo baš svi, ali oni tu postoje i ono što je osnovno i malo više od toga i za one koji žele više da znaju naravno. Tako da tu ima mnogo pojmova na slovo A i na kraju test gde zapravo đaci mogu da provežbaju sve te pojmove. Tekst se inače odnosi na vrstu kojom je sve i početo. Tako da, recimo, ako imamo ambroziju, jedno od pitanja je da na crtežu ambrozije obeleže, evo to je recimo ovo pitanje, da obeleže adaptacije koje uočavaju. A ambrozija, adaptacija. Tako je. I na taj način su povezane sve te 3 celine. To je bio priličan izazov. Ubaciti u te sve te pojmove i da se svi ti pojmovi odnose upravo na jednu vrstu, ali nekako sam uspeo. To je, ima mnogo pitanja. Prvo pitanje je kako si birao vrste. Ipak treba izdvojiti pojam za svako slovo. To je istina. Vrste sam birao po tome što sam želeo da to u stvari budu upravo one vrste koje žive na području Srbije. Mi naravno obično volimo da biologiju učinimo egzotičnom i tu su nekakve pande, tu su nekakvi nojevi, krokodili, zmije, pauci, svašta nešto što živi u egzotičnim i tropskim zemljama i naravno treba znati da je priroda ima ogroman jedan biodiverzitet i da sve to predstavlja bogatstvo i lepotu, ali mi to bogatstvo i lepotu imamo i u Srbiji i svakako da deca treba da se upoznaju sa vrstama koje su i u njihovom okruženju. Ukoliko nauče pa i ovih 30 vrsta i to je jedan veliki korak napred i shvatit će koliko su u stvari vrste koje žive bukvalno pored njih magične i divne. I cilj je zapravo da ih naučimo da tu prirodu treba i da sačuvaju. Kako si sve te pojmove uopšte našao? Tu moram da pohvalim mog oca, O, koji je dan i noć pisao te pojmove, listajući udžbenike i ispisivao je pojmove. On ih je već sortirao od A do Š, tako da je sada na meni ostalo da ih razvrstam po azbučnom redu, onako kako leksikon naravno zahteva i po pravilima pravopisa, ali svakako i da ih objasnim. Trudio sam se da objašnjenja budu jednostavna, konkretna, tako da svako može da ih razume. kao jedna enciklopedija u malom. Možemo tako da kažemo? Ja bih volao, inače je moja želja bila od detinjstva da napišem enciklopediju, ja to nisam uradio, ovo ipak nije to, ali jeste lepa stvar i divna stvar što mi se čini da je ova knjiga po konceptu prilično jedinstvena. Ja bih rekao bar da je tako, jer nisam pronašao da postoji knjiga slična ovoj. Želeo sam da zaista napravim nešto novo, pa ako nije enciklopedija, možda će biti jednog dana, ne znam. Da, pazi, ali enciklopedija nije novo, ali ovo je novo. E sad, po čemu je novo? Rekla bih po tom trećem segmentu. Testovima, koje bih sad želela da malo objasnimo našoj publici. Mene zanima, s obzirom na tvoje iskustvo u PISA testiranju
i sastavljanju testova i pregledanju i šta sve uključuje taj proces. Da li si se oslanjao na to iskustvo kada si sastavljao test? Jesam. Jesam zato što mi svi znamo. Ja mislim da to nije tajna i da to ogroman deo naše javnosti zna da smo mi prilično slabi na PISA testiranju, da naši učenici, nažalost, pokazuju slaba postignuća, a pri tome nisam siguran koliko smo mi zaista upućeni u to kako PISA zadaci zaista izgledaju. Radi se o tome da se kod učenika najviše meri ta neka vrsta pismenosti. Da. Funkcionalne pismenosti. Oni su naravno pismeni, oni znaju da čitaju i da pišu, ali sada je veliko pitanje koliko oni mogu da procenjuju određeni tekst, da ga evaluiraju, da se kritički odnose prema njemu, da u tom tekstu pronađu informacije koje su im potrebne. I tu smo se mi pokazali kao prilično slabi. Ja sada nisam tražio uzroke tog problema, već sam tražio način da pomognem da se poboljšamo u tom nekom smislu. Jer upravo ambrozija može da nam pomogne u tome. Odnosno tekst o ambroziji, kada ga učenici pročitaju, mnoga pitanja koja će dobiti u vezi sa njim upravo su pitanja koja razvijaju tu funkcionalnu pismenost. Da bi odgovorili na neko od pitanja o ambroziji, oni moraju da pronađu tačno onaj podatak koji je bitan za taj zadatak u čitavom tekstu. To je ono najjednostavnije rečeno odvajanje bitnog od nebitnog. Test je sačinjen od zadataka. Da li se u testu pojavljuju i drugi pojmovi koji se ne nalaze u okviru tog slova? Dešava se. Recimo, imao sam problem sa slovom đ, na primer. Zato Kako što smisliti? osim đubriva i đubreta nema baš mnogo pojmova koji mogu da se dovedu u vezu sa onim što se uči u osnovnoj školi, ali tu su malo pomogli i pojmovi koje nisam iskoristio u ranijim slovima, pa je ipak napravljen test. Važno je naravno da se vežba. Ipak je to jedna solidna baza zadataka po 10 zadataka, sa tim da je 10. zadatak, ja bih ga posebno istakao, on je istraživačkog tipa, tako da po 10 zadataka na svakom slovu to je 300 zadataka i ja vrlo verujem da onaj učenik koji se bude angažovao da rešava te zadatke, da će prilično dobro da se spremi i za takmičenje i za sve ono što ga očekuje iz predmeta biologije u srednjoj školi. To je i koja količina pojmova i 10 zadataka za samo 3 pojma na slovo đ. To je neverovatno. Ne, ima i drugih. Ima i drugih. Iskoristio sam malo iz prethodnih slova. Đurđevak, sad sam se setila. Đurđevak se pominje. Znači, definitivno, malo sam se trudio da među tih 30-ak naših vrsta budu i biljne i životinjske vrste. Da ne zapostavimo ipak ni botaniku, ni zoologiju. Ima jedna gljiva se provukla, tako da ima i toga. A što se tiče onog 10. zadatka koji sam pomenuo, prvi, on se sastoji iz 2 dela. Prvi deo je biološko pitanje koje je istraživačkog tipa, a drugi deo je korelacija sa nekim drugim predmetom. Tako da recimo za ambrozija, nju smo najviše pominjali danas, drugo pitanje istraživačko je da istraže u grčkoj mitologiji šta u stvari ambrozija označava. Dakle, to je neka korelacija sa istorijom. Da. I za svako slovo postoji korelacija sa po nekim predmetom. Čak imamo i korelaciju sa fizičkim vaspitanjem i sa muzičkom kulturom. Osim toga što je jedno novo nastavno sredstvo, knjiga pruža i jedan osvrt na sve ono što se već nekako provlačilo kroz gradivo. Jeste. Pa dakle, s obzirom na sve ove sjajne stvari koje smo ti i ja pomenuli danas, kakva su tvoje očekivanja? Da li će knjiga zaživeti? Kako će publika primiti? Ja sam optimista. Ja očekujem da će publika primiti u potpunosti i da će knjiga biti bum. Ja bih volao, ne mogu baš sada kažem bestseller, da ne letimo previše, ali bih zaista voleo da knjiga zaživi. Ona može da posluži kao poklon knjiga, ona može da
posluži kao knjiga koja je pomoć u učenju srednjoškolskog gradiva, kao knjiga koja je pomoć za takmičare iz biologije ili za one koji žele da spremaju biologiju za završni test. Ona može da posluži kao politikin zabavnik, što je služio nama i služi i dalje novim generacijama kroz naučno-popularne tekstove koji su zabavni i koji su edukativni. Tako da verujem da knjiga ima mnogo namena i da će, siguran sam, naći put do mnogih. Ovde se širi naša ciljna grupa. Mi se iskreno nadamo. Izuzetno, izuzetno. Pa kada već govorimo o ljudima kojima je knjiga namenjena, mogli bismo dakle da pomenemo i ljude kojima je knjiga posvećena. Knjiga ima na samom početku jednu dirljivu, divnu posvetu, ne samo učenicima i nastavnicima, već i nešto što je tebi prilično lično. Kome si posvetio knjigu? Posvetio sam knjigu moje sestri, moje rođenoj sestri Marini, koja je nažalost preminula. I želeo sam da ova knjiga zapravo bude nešto što će ostati iza nje. Zato što je ona upravo osoba koja nije bila biolog, ali je zavolela biologiju preko mene. I moguće je da postanete biolog čak i ako niste studirali za biologiju, ali prosto zavolite prirodu, zavolite. Ona se bavila i fotografijom, fotografisala je svaki detalj i u svemu je nalazila lepotu i u maloj beloj radi koju ne primetimo kada prođemo pored nje ili u nekom drugom lepom cvetu, svojim kućnim ljubimcima, životinjama koje je videla i širila je tu ljubav i tako što je objavljivala te slike i mnogo se radovala kada su ih ljudi primećivali. Kada je bila korona, kada sam držao i TV nastavu i nastavu online svojim đacima, ona je uvijek tu bila prisutna kao moja podrška i pozdravljala je đake. Ja odem malo na pauzu, jer imao sam i po 6 časova u nizu online. I onda oni njoj govore dobar dan, ona njima i tako. Deca su je prilično zavolela i sve to nju činilo zapravo jednim biologom. Voleo bih da i ova knjiga utiče prosto da i ona promeni stvari na bolje, da kroz nju takođe neko zavoli biologiju, zavoli prirodu koja, što si ti sama rekla, je život zapravo. Tako da, eto, želeo sam da u spomen na tu moju divnu, moju podršku sestru koju sam obožavao da napravim nešto ovako. I uz uvodnu reč su u stvari njene slike koje je ona slikala zapravo. Dakle, Marinine fotografije možete naći na samom početku knjige. Osim te divne podrške, ti si imao još mnogo podrške zapravo u ovom procesu. Jesam. Ko je sve tu bio iza scene, učestvovao u ovom sastavljanju i knjige i podrška ovako lično? Koga bi volao da pomeneš? Prvo bih naravno pomenuo moju divnu urednicu, Mariju Živković, koja je, na stranu to što je i biolog, ali inače je divna osoba sa kojom fantastično sarađujem, koju ne bih menjao nikada, sa kojom su i nastale sve ove knjige, udžbenici iz biologije od 5. do 8. razreda, uz njenu ogromnu podršku i stručnu i na svaki način, koja je bila otvorena i za ovu ideju da uopšte ova knjiga nastane. Takođe i čitavu izdavačku kuću Big sa svim tim ljudima koji su stvarno fantastični karakteri, ljudi i profesionalci. Jako lepo sarađujemo i baš mi je drago što sam imao tu sreću i da me prepoznaju i da postanem njihov autor. Takođe bih morao da se zahvalim mom ocu, za koga sam već pomenuo da je dan noć pisao pojmove i zaista mi je mnogo pomogao. On je samo došao, zakucao mi na prozor i rekao ja znam kako ću ti pomognem. Takođe, moje koleginice Aleksandri Popović, koja je fizičar koji predivno slika.
Tako da mi je ona poklonila 2 slike koje krase unutrašnjost korica i mojoj uvek velikoj podršci, ja verujem da svi koji me znaju, znaju i za nju, to je Jelena Drobnjaković, moja kuma, i mi smo neodvojivi, ona mi je večita podrška i za sve mi je važna. I evo i njena ćerka, moja kumica, Jana Drobnjaković, koja je odvojila je vreme od svog studentskog mukotrpnog rada da napravimo ovaj razgovor. Svim mojim prijateljima iz Andrića, mojim Andrićevcima, naravno na čelu sa direktorkom Draganom Dejanović-Kovačević i mojim prijateljima van škole. Svi oni sada, vidjet ćete ih, su doprineli i ovom podcastu tako što su napravili mini spotove sa raznim slovima, jer ovo je ipak azbuka biologije. Tako da svi ljudi koje volim su zapravo uključeni. Ovo je knjiga nastala iz ljubavi. Ljubavi prema svim tim ljudima, ljubavi prema svom pozivu, prema đacima i mojim kolegama. A kao autentična. B kao božanstvena. V kao Vesela. G kao glamurosna. D kao dražesna. Đ kao đačka. E kao ekologija. Ž živopisna. Z kao zanimljiva. I kao intrigantna. J kao jedinstvena. K kao kreativna. L kao lepo. Lj kao ljubopitljiva. M kao magična. N kao neponovljiva. Nj kao njegova. I njena. O kao omiljena. P kao poučna. R kao razna. R kao retka. S kao sjajna. T kao tajanstvena. U kao umetnička. F Kao fantastično. H kao harizmatična. C kao Celovito. Č kao čudesna. Dž kao slatka. Š kao školska. Sada pređemo na tehničke stvari. Verujemo da će nakon ovog podcasta mnogo ljudi želeti da kupi knjigu i biti zainteresovano za ovaj projekat. Gde sve možemo knjigu da pronađemo? U svim Bigsovim knjižarama. Znači, možemo da pronađemo. Takođe, Jana se smeje zato što sam ovaj tekst morao da naučim napamet. Evo, priznajem, potpuno smo iskreni. Jeste. Ali takođe može da se poruči i preko društvenih mreža. Takođe vas pozivam i na promociju uživo koja će se desiti na sajmu knjiga. I jedan dan će biti izdvojen baš za ovu knjigu i druženje vas i mene. Tako da ćemo moći da se vidimo na sajmu i tu ćemo razgovarati šta god nismo dovoljno objasnili, mada smo prilično detaljni. Prilično smo objasnili. Prilično smo bili detaljni, ali opet drugačije malo i kad se vidi knjiga i prelista. Naravno. Tako da, molim vas, zapratite nas na društvenim mrežama i pratite školski portal Bigza. I tu će biti daljih informacija i kako doći do knjige i kako doći na dan druženja, gde vas zaista željno iščekujem. Da. Dakle, knjižare, sajt, društvene mreže, sajam knjiga, pa na raznim mestima. To je do knjige lako doći. Lako je doći. Lako je doći. Mnogo ti hvala na ovom divnom razgovoru. Hvala tebi. I u ime izdavačke kuće, i u moje lično ime, i u ime slušalaca. Ja se nadam da je svima bilo sa nama makar zabavno i zanimljivo. I hvala vama svima što ste pratili ovaj podcast i ovaj razgovor. Vidimo se na sajmu knjiga. Vidimo se.